Pre svega, želeo bi da se složim sa mojim kolegom u najavi utakmice, rekao da nije lako igrati kad ste u nekakvoj zoni ispadanja i da je veliki pritisak na ekipe i onaj klub i ekipa koja se bolje nosi sa tim može da dođe do toga da neke svoje fudbalske karakteristike bolje predstavi i da skupi više bodova. Mi smo danas bili u jako teškoj situaciji u prvom poluvremenu. Javor je otvorio utakmicu golom i praktično nismo ni zapretili u prvom poluvremenu. Napravili smo dve promene, ušli su igrači koji su sposobni za tranziciju i uspeli smo nekako da dođemo do gola i da se odbranimo do kraja. Igrali smo danas protiv odlične ekipe i kao što mislim i za nas u narednih 13 kola, tako i Javor ne bi trebalo da bude u problemu oko tog famoznog opstanka, jer ova ekipa ima zaista odličan kvalitet za Superligu.